Poštovani gledalci, dobrodošli, još jedan petak naravno i termin i vreme rezervisano za odlično muzičko druženje u okviru Grand Parade. Sanja Ćuliberg, Tihomir Tepić, vaši standardni domaćini. Dobroveče i moje ime, dobrodošli, kao što reče Tihomirovu Grand Paradu, emisiju koju zaista će biti sjajni i gosti i muzika i dobro raspoloženje i naravno sjajan orkestar Mikice Gačića koji je sa nama i ovog petka i radujemo se ovom susretu. Mikice, hvala što ste tu i svim vašim momcima. Tako je, krećemo našu emisiju naravno sa sponzorima. Tako je, prijatelji emisije Vitaliso Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Tu i Net TV Plus za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritis, spondilozio, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Dibi, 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 da. Telo bi čovek da pevam ovoj emisiji, moram sam da naučim šta da vam kažem. Dibi, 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 da. Pazi, sigurno sam da ti je bilo teško to da naučiš. Da znaš da jeste. Namučio si se celu noć, učio, ali isplatilo. Ozbiljno težak tekst. Znaš šta, u razmišljenjima sam ovih dana, s obzirom da osmaci su završili svoje druženje. I da, matura. Jeste, da, i sećaš se onog perioda u osnovnoj školi kada smo ostavili knjigu ispod jastuka, ne bili smo bolje zapamtili. Ta sam, priznajem. E, lepikli vremena. Sad mislim da više knjige niko, nažalost, ni ne koristi. To su uglavnom sad smartfolija i ostale stvari. Da. U svakom slučaju, kema na samom početku, lepo smo počeli, nek vam je toplo i veselo. Nama u svakom slučaju jeste. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Svetlana Ceca Ražnatović priredila je veliko slavlje u jednom beogradskom restoranu povodom prvog rođendana svog unuka Željka Ražnatovića. I mnogo sam srećna i ponosna i zaljubljena u ovog mog lepog Miša, tako da to je sve što mogu da vam kažem. Željko je bio u smokingu koji je Veljko nosio na svom prvom rođendanu, a Ceca je rekla da je još uvek ne zove baka. Pa sad nemam utice nikada za sada. Naravno, zvaćemo onako kako treba. Ali tako, ljubav. To zove. Očigledno mu prva reč nije bila baka, već neka druga. Pa priča mama, tata, teda. A ruku na usta, što smo učili, nisam. Ne daju ti mikrofon, jel da? Što se poklona tiče, nije otkrivala, ali smatra da je on još uvek mali da bi se obradovao, pa je posebna dekoracija bila ono što je njemu trenutno najzanimljivije. Pa ja ipak čekam da on napuni jedno tri, pa ćemo lako. Kako
Kada je ona u pitanju dobre energije i dobrih vibracija, Nemanjka, ona je sama po sebi prosto kao osoba takva, još kad zapeva, onda je to pun pogodak. Priprema nešto novo, slutim, čula sam, ali hajde, ona će nam reći više o tome. Maja Nikolić u Grand Paradi, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla, pored mog Tihomira, sa njim sam sve moje najlepše i najveće hitove pevalo kod njega u emisiji. To sigurno. Tako da mi je on uvek onako neko ko mi donosi sreću. A ti si prelepa stvar. Ja sam ti u stvari Italija, što bi se rekla. Ti si meni Italija, pa to ti kažem, nego oni ne znaju. Vidi, meni je to tako bilo lepo, znaš, prvi put kad se Maja Nikolić pojavila, onako brineta, u stvari crnka sa kovrđavom kosom, od ovoj beloj haljini, onako sva smerna. Jo, reko, pogledaj ovu devojku i onda odjedan put je krenula lavina. Onda je krenuo vatromet. Prosto neke energije, nekog vatrometa i onda je samo krenuo hit za hitom i prosto si ti za jedan kratak vremenski period napravila stvarno ozbiljan posao na ovoj našoj estradi. Hvala ti, jeste tako. I sad polako, sad smo izdali pesmu Putokaz u februaru, koju sam pevala kod vas u emisiji, ali ono što spremam je fenomenalna pesma koju sam dobila na poklon od osvajača. Čipi je pisao tekst, Šona je radio muziku, u julu radimo spot i u septembru se vidimo na istom mestu. Pogledat ćemo i spot, pevat ću vam pesmu uživo, balada Ne gledaj me, fenomenalna komercijalna balada u fazonu osvajača i Maje Nikolić s početka karijere. Fantastično. Kako je izgledalo, Majo, u studiju? Jeste ušli u studiju? Jeste snimili? Pa dušo, pesme se snimaju u studiju, a ne u pekari. Dobro, znam da se ne snimaju u pekari, već sam mislila da li se snimila. Da li se snimila pesma? Pa kažem, upravo snimamo spot. Jeste snimila je. Jeste samo spot. Da, spot će biti u julu. Ok, ajde da pitam onda kako je u pekari. A u pekari ja bih volila da me zovete da gostujem u pekari i da vam spremam najbolje pice, najbolje kolače i da budu gosti meni Tihomir. I šta bi se pevalo tada? Stvarno znaš da spremaš to sve? Pa stvarno, pa ja sam mama dva sina, šta misliš, ko mi sprema? Pa dobro, ja znam da pevačice ne znaju baš sve da kuvaju i neće da kuvaju. Ali ja obožavam da kuvam i kuvam stalno. A volim i, eto, u pekari, eto, dođite da napravimo emisiju i show i da pevamo. Dobro, ali ja znam da ti nikada nisi, recimo, preko leta ovde. Pa nisam, imam svoju vikendicu u centru Šumadije, najviše sam na Rajcu, na Zlatiboru, a imam i svoju kuću na Krku. Tako da, prosto, eto, zar nije, mislim, biti... Ti si u stvari celo leto pobegneš iz ove ludnice, iz ove košnice i uživaš. Imam ovako, jeste. Imam dva nastupa u junu, dva nastupa u julu, jedan nastup u avgustu za sada. Već sam radila prošli vikend svadbu u Dobrincima, mojim najboljim prijateljima. I ja sam odlučila, pošto ne možemo toliko mnogo da radimo, ja bih voljela da mogu da radim 2-3 puta nedeljno, pošto se ne radi zbog te korone, nadam se da od septembra se neće vratiti. Zar nije logično da ne budem na beogradskom asfaltu? Bolje kad već imaš te mogućnosti. Pa naravno, odlazimo, uživamo na moru, mislim svako to može sebi da priušti. I dobro, i onda je Maja Nikolić, u stvari nije Maja Nikolić, onda se ta Maja Nikolić ostavi kod kuće, jel? Ali sve imate na Instagramu, možete da pratite. I šta je onda, zaboraviš na frizuru, zaboraviš na šminkanje. Pa dobro. Zaboraviš na, apsolutno to sve baciš i bukvalno kažeš, ja sad uživam. Pozivam i tebe i našu lepu plavušu. Ja plavušu obožavam, inače sam crnka, da znaš, zato sam plava. Pa vidim da si crnka, da. Da, zato sam plava, zato što obožavam plavuše, a prirodno sam crnka. Pozivam vas da mi dođete u goste kod mene u Šumadiju i da dođete da vidite kako se uživa. Imam puno životinja, imam mnogo pasa, mnogo persijskih mačaka i da dođete malo da se družimo. Znači, ako idete ka Zlatiboru, Rajcu, moji ste gosti. Samo se javite, imat ćete pečenje od mangulice, imat ćete najbolju domaću rakiju, domaće vino i Maja će da kuva. Čekaj, da se ti polako ne prebacuješ možda u neki turizam? Ne, pa ja idem da uživam, ja sam hedonista. Zovem sve vas da uživate sa mnom. Dobro, s tobom uživanje je definitivno zagarantovano. Ona ima tebe zna da s tobom može samo bude lepo. Pevam uživo, tako i pesme nastaju. Dođe mi ekipa kod mene, imam ogromno dvorište, sviramo, uveče dobro jedemo, pijemo i onda tako nastaju pesme uz gitaru, uživo, imate i klipove na YouTube-u, uz gitaru, uz dobru večeru i tako se naprave najveći hitovi. Moraš da se družiš s nekim da bi mu rodio pesmu koja mu odgovara. Tako je, to je tačno. Evo ja ti kad bi se družili, jer bismo mi rodili jedno dete ili pesmu. Ko zna šta bi mi rodili? Meni je Tihomir onako, slaba sam na njega jer mi je presladak. Ja i on smo jedini iz...
koji se nismo promenili, mislim na ljude s početka moje karijere i mi smo ostali isti. Nemoj u novinama, pišu bio je. Znači, kod da sam umro, bož začuvaj. Ne, pa čekaj, ja trajem 29 godina prema tome koliko ja trajem, ti si tu pored mene. Da, divno. Ali pričam kako smo ostali isti, niko nam ne bi verovao da imamo 18 godina. Niko. Pa to ti pričam. Ja ne znam kako to sad, prosto ne razumem, kako razuveriti ljude. Pa to pričam. Šta mi slušamo večeras? Večeras Varali me svi, a u sledećoj emisiji Po tvojoj želji Ubile me Dragane. Pazi šta si rekla, nemoj da mi ne dođeš sledeći petak. Pa dolazim svaki petak zbog tebe. Dobro. A ti si kod mene subotom noćenje s doručkom. Uz mangulicu. U Šumadi. I onu rakiju domaću. I uz domaću rakiju. I domaću rakiju. I pekaru. Imaš i svoj apartman. Maja Nikolić za vas. Ajmo. Varali me, moja
Javno ste obećali, zato sam vas pitala. Samo, da, ja sam započeo rečenicu, bi naravno, što ne bi, samo moram sebi napraviti. Dobro, da govorim. Dobra pesma je... Ako izađe neka pjesma, što da ne. Tako je, dobra pesma je uvek stvar iskrene inspiracije. I ovo je jedna od tih pesama. Molim vas, momci, izvolite. A nekad je dolazila stalno. To kad te ostavi Judmila, to će da pevaš ponovo. Neće. Bolje ti begaj od nje nego da te ona stavlja. Slušaj ti mene. Šta ti ja kažem? Kaj ti ja? Pali bre! Neće doći oko pola noći da mi svrati u postelju. Neće doći oko pola noći ni subotu, a ni nedelju. A nekad je dolazila stalno, voli smo se tako dan za dano. A nekad je dolazila tiho, da ne čuje niko, da ne čuje niko. Emisija Grand Parade ovog petka, uživamo, slušamo odličnu muziku i nadam se da vas negde maksimalno raspoložimo uz emisiju Grand Parada. A gospodin Nihad Alibegović nije bio kod nas pa skoro godinu i jače, ako se ne varam, dokle god je trajala ova pandemija, ali eto, napokon je tu da malo i prozborimo i porazgovaramo i malo slušamo dobru muziku. Nihade, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala vam, drago mi je da vas vidim i sad kad ti govoriš o... vremenu, vjeruješ da sam izgubio neku orijentaciju. Kad sam došao za Beograd, pa sam pored Dunava dole seo da popijem kafu sa prijateljima i gledam, pa mi sve nekako začudno, znaš. A godina dana je prošla. Tako da sam zbilja poželio doći da vidim sve vas, da vidim mojih prijatelja i naravno da ovako napravimo nešto novo, neki novi snimak i da predstavimo našoj publici. Ma mi smo se vas svakako uželi i vaša publika. E, to mi je drago čuti. Uvek volimo, Tihomir i ja, da pitamo kako ste provodili vreme, s obzirom da se nismo videli godinu dana. Vi ste jedan od onih koji se vrati u svojoj prvoj velikoj ljubavi, a to je harmonika. Pa tako ste se dosta družili više nego uobičajno sa tim instrumentom. Pa moram da kažem da mi je to zbilja pomoglo u ovoj fazi mirovanja, hajde kažem, pošto non stop jeli su putevi bili, avioni, kamioni i tako dalje. I onda, pored mog sportanja neobaveznog ili obaveznog, onda sam tražio nešto ono što je ipak vezano za moj život, to je muzika. I onda me je harmonika ispunjavala da ja neke stvari sa sobom sam radim, pa onda malo uzmem radim solfeđo, malo slažem oko nekih pjesama repertoarske, obnavljam, dopunjujem. Tako da sam nekako to slobodno vrijeme koje, hajde kažemo, dosadno slobodno vrijeme sebi pravio da nije dosadno. U stvari to je bila dobra antidepresija, što bi se reklo. Da, trebalo se sa tim boriti i ja sam recimo čuo od prijatelja, evo ako i ne znate, u Njemačkoj primjer, ne možeš termin da dobiješ kod psihologa. Da, baš nam je Ćira pričao kako je bilo strašno i da je baš bilo užasno. I hoću da kažem, za svakog čovjeka treba sebi da praviš da ti ne bude dosadno. Tako, ja ste se možda oprobali da možda nešto i napišete, da možda nešto iskomponujete? Pa ja imam dosad komponovanih i prijavljenih bar kod nas u Bosni i Hercegovini u Amosu 23 pjesme. Ali to sam prije nekoliko godina radio. Međutim... Jer ako baš zbog ove pauze sad ponovno da se malo vratilo. To mi se malo probudilo, hajde da kažem, u meni da uz neki dobar tekst ili da uradim neku melodiju koja ima neki miris i onda naravno pravi tekstopisac da to zaokruži i onda da kažem, aha, evo sad ćemo to da snimam. A lepo. Nije isključeno da to neće biti. Dobro, nekad. Radujemo se novim pesmama. Da li možemo dogovoriti uopšte kada će se objaviti nešto novo?
Pa ja sam sad u nekoj fazi i bilo je tih pregovora, i, jer jedno je tada bilo ostalo i telefoni i video poziv da se vidiš sa nekim, gdje si, šta radiš, tamo vamo. Debolan, rekao, nemoj, znam, evo, s Pericom Zdravković kažem, da je, rekao, čovječe, malo nemoj da ležiš bez veze, radi neku pjesmu. Radi nešto, kažem, da. Krenem, kad je ono tek bilo, ma krenem, pa me nešto neće, nema volje. Znaš, jer ipak, pa da, treba mi smo, svi, nečega mi smo da svi osuđeni na to, naravno, pozitivno, da radimo nešto, da uradimo i ovako dođemo u emisiju da to zdušno i širokogruda predstavimo ljudima. Međutim, kad ono, nemamo prostora za to, to je vjerovatno svima malo bilo da su bili lijeni ili da nekako neke ideje ne dolaze. Međutim, mislim, budi čuda, se da. Sve, evo što kažu, i lijepo vrijeme došlo, vraćamo se sigurno brzo normalnom životu. Kako ne, ljudi su se uželjeli svega, pogotovo dobre i kvalitetne pesme kad smo kod toga, što slušamo večeras. Ti si zvijezda. Nikada li Begović za vas. Znao sam da će ti izvući osmijeh. To je dobro. Gdje si cijele noći bila i čije si usne ljubila? Nemoj nikom ništa reći, što ti lice vatrom gori, pusti neka duša govori. Hej, nemoj nikom ništa reći za tajnu naše sreće, čuva je ko blago najveće. Nemoj nikom ništa reći, što me svaka nova zora dovede do tvojih prozora. Ne, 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 ti si zvijezda mojih noći, jedina, opile me tvoje oči, kao kad vas zbog takvih se glas. Ljepota me tvoja ubi, al ne dam srcu da te izgubi. Ti si zvijezda mojih noći, jedina, opile me tvoje oči, da okad vas zbog takvih se glava gubi. Ljepota me tvoja ubi, al ne dam srcu da te izgubi. Nemoj nikom ništa reći za tajnu naše sreće, čuva je ko blago najveće. Nemoj nikom ništa reći, što me svaka nova zora dovede do tvojih prozora. Ne, ne, takvih se glava gubi, ljepota me tvoja ubi, al ne dam srcu da te izgubi. Ti si zvijezda mojih noći, jedina, opile me tvoje oči, da okad vas zbog takvih se glava gubi, ljepota me tvoja ubi, al ne dam srcu da te izgubi. Ljepota me tvoja ubi, al ne dam srcu da te izgubi. Ti si zvijezda mojih noći, jedina, opile me tvoje oči, da okad vas zbog takvih se glava gubi. Ljepota me tvoja ubi, al ne dam srcu da te izgubi.
A na početku emisije sam rekla, Milice, da ti zajedno sa Đorđe Davidom vodiš računa o njegovoj grupi. Kako je došlo do te saradnje, da Đorđe i ti? Ti si njegov zapravo kandidat iz takmičenja, je li tako? Tako je, da. Pa verujem da je došlo do toga i u prethodnoj sezoni, pred kraj takmičenja, sam ja u par navrata nekim drugim našim kandidatima sredila igrače, rekvizite, vamo tamo i onda Đorđe... Ti si zapravo jedan dobar drugar. Da, Đorđe nije znao story da okači, bukvalno na Instagram, pa sam ga i to naučila i onda kao, ajde, mogli bi. I tako smo počeli, evo, sad ćeš malo kraj. I je li imaš svoje favorite? Ne moraš da kažeš Kosovo? Mislite iz naše grupe ili generalno iz celo takmičenja? Pa nema, mislim, svi su sad odlični i ovi što su ispali su odlični. Stvarno su dobri pevači i svako je posebno na svoj način. Sanja kaže da ima favorita. Ima favorita. Ja mogu i da pretpostavim ko su, muški ili ženski? Mala Valentina Kuzmanović. Aha, ona ti je favorit. Ona mi je sve i svja. Toliko mi je predivno, to malo, mlado, maleno biće, toliko je šarmantna, peva kao 17 Valentina. Ne, ne, Valentina Kuzmanović. Valentina je neko ko peva sjajno i narodnu, i zabavnu, i stranu, i nekako je... Ubija. Se istakla baš, baš se istakla, da. Sjajan pevač. I nekako mi je predivna i preskromna. Jes. Tako da je to onaj moj favorit od prvog. Adnan Nezirov ime je za koje ste se mnogo vezali tokom njegovog takmičenja u Zvezdama Granda i on je svakako sve to i opravdao vaše očekivanja i poverenje. Pre nekoliko meseci snimio je pesmu Dobio sam sina, a to je ono što upravo sada slušamo. Bože dragi, hvala tebi, ne vjerujem ni sam sebi, srce će od sreće stati, ne znam da li ću izdržati, konačno ću i ja, Bože, u naručju sina držati. Čekao i ja ljudi i ponosi nasljednika. Dobio sam sina, slatkog malog princa. Svirajte mi, braćo, cigani, za mog princa, za mog. Dragi, hvala tebi, ne vjerujem ni sam sebi, u naručju držim sina, sve na mene kažu ima, što ga volim, mili Bože, sad sam tata, pričam svima. Dajte mi, braćo, cigani, za mog princa, za moga jedinca. Thank you.
svirajte mi, braćo cigani, za mog princa, za moga jedinca. Emisija Grand Parada, gosti se smenjuju, energije se razmenjuju, možemo tako da kažemo, i negde se stvarno radujemo svima onima koje dugo nismo videli, a imamo sad tu priliku da se sa njima družimo. Jedna od mojih omiljenih mladih dama, naravno potekla iz jata Zvezda Granda, i negde volim što negde prisustvujem tom njenom napretku od početka pa do sada, i mogu da kažem da sad definitivno najbolje izgleda od kad se pojavljuje kod nas na TV-u. Naravno, Katarina Živković, dobroveče i dobrodošla. Htjedu da kažem. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Kako si dušo. Fenomenalno, kako ste vas dvoje? Fantastično. Hvala na komplimentima. Tebe kada vidimo, Kaća, da si došla. Da. Pa mi ne možemo da budemo drugačiji nego fenomenalno. Hvala ti, Sanja. Da. Da. Dolazit ću češće. A inače Tihomir uvek govori, sada izgledaš najbolje. E, sada izgledaš najbolje. Ali vidi, ja ne znam što ti radiš u stvari. Koji je tvoj eliksir lepote, mladosti, zadovoljstva? Šta to pronađeš u sebi da si ti stvarno svaki puta sve bolje i bolje? Što je u stvari kompliment. Da, da, da. Ali jeste na tebi u stvari samo veći teret da se trudiš da budeš sve bolje i bolje. Ah, hoćeš iskreno? Iskreno, da. Znam da ću videti tebe. I Sanju, naravno. Da. Kako je naučila si svašta da ti kažem ja iskreno. Tu sam naučila svašta. A kako ništa znala nisi. Ali dobro, fantastično ti stoješ šiške. Mislim da je to novina zapravo. Koliko ja vidim možda nešto kosa, jel tako? Fantastično izgledaš. Hvala ti. Prijao ti je ovaj odmor koji je duže svakako trajao od očekivanog i nadam se da si napunila baterije da sada kreneš apsolutno onako kako si, kako smo i mi navikli od tebe. Kod tebe nema stajanja, stvarno. Pa znaš, nije mi prija odmor, nešto spektakularno, odužio se. Ali naučila sam nekako da je okej ne raditi ništa i sedeti kod kuće i da se to prosto dešava i to je tako i to moramo da prihvatimo, ali eto, počeli smo sa nastupima. Sad je sve kako treba. Ono što je bilo zanimljivo kad si mi rekla, naučila sam da budem sama sa sobom. Da, da, da. Jer to je bilo teško u stvari, ta lekcija. Da, to je jako teško naučiti da budete u skladu sami sa sobom. Da. I kada ne radite ništa, da shvatite da i dalje vredite. Da, da, bez obzira na to da li radim ili ne. I mislim da smo stvarno svi imali taj problem dok nismo radili. Mislim, mi koji smo navikli da radimo konstantno, ali eto, moramo da naučimo i neke nove stvari. Da, dobro, mi smo imali tu sreću u nesreći da smo mi radili, mi jedan mali vremenski period ovaj nismo radili, ovaj na svu sreću pa smo imali priliku da se družimo sa svima vama, ali ono što baš mi komentarisali pre početka ove emisije, krenule su jeli fešte i muzike i sve ostalo i baš smo Sanja i ja pričali kao, Bože, kako nam je sad to nekako strano, čudno, krene buka, prosto kao da se nismo navikli. Kako je vama pevačima u stvari sad kad ti treba da staneš pred bend, pred ljude, da kao kreneš, jeli bude frka neka, realno? Mislim, pitam iskreno. Da, da, da. Za sada sam imala jedan nastup. Imala sam taj neki manji napad anksioznosti i sada kada izađem ovako u privatnoj režiji, kada ima previše ljudi oko mene, isto tako se ne osjećam baš ugodno. I takođe smatram da nisam jedina. Pa evo, gledaj nas dvoje, da. Da. Mi neće padamo u lude. Kako da znaš ovo kao, mi smo generalno dijagnostičani. Kaća, kaži mi, da li si za sve ovo vreme stigla da razmišljaš i u kom pravcu bi trebalo da ide dalje tvoja karijera? Kakve ćeš pesme stilski da snimaš, spotove, da li će biti tu nekih izmena? Da, pa ja već imam svoj pravac. To svakako, ali opet... Da, i definitivno... kad nekako sve saberem i oduzim, dugo sam na javnoj sceni i dva studijska albuma, dosta singlova, dueta i svakako da pripremam nešto novo, nešto brže i to je to. Mislim, ne planiram nešto drastično da se menjam, za sada je jedina promjena to što sam skratila šiške. Kosu sam skratila malo za promenu, je li tako ide pesma? Da, dobro, neka. Ne, znaš što je meni lepo kod Kaće? Što meni Kaća stvarno imamo tu
Srbija je stvarno treba bude ponosna na svoje ljude i na lepotu ovde koju gaji i koju ima, pogotovo među ljudima, pogotovo među ženama. A ti deluješ kao svetska žena sada. Sad ti ne laskam zato što te negde privatno i volim i znam jako dugo, nego stvarno vizualno deluješ kao neko koji je došao iz Hollywooda ovde kod nas u Srbiju. Hvala ti. I mislim da generalno zato Srbi imaju problem u svetu. Lepi smo, brate, pa ne možeš da podnesete. Pa nas neće Hollywood, jel? Ja jedino ovo nisam naučila, to je da se, kako da prihvatim ovako komplimente, da, i srećna sam što imam fasadu. To je spuder i ne može da se vidi da sam pocrvenela. Kaži me, stigneš da odeš do Leskovca, to je ono što me zanima. Da, naravno, odlazim kući, volim da budem sa svojim roditeljima, da, naravno. Veliki pozdrav svima tamo, da. Kada očekujemo novu pesmu? Ja znam da vi volite i da promovišete i sve pesme koje ste snimili, sve to okej. Možda i nije umesno pitati kada ide nova pesma s obzirom na čitavu situaciju, ali šta da ti kažem? Vi možete sve da pitate, naravno. Ne znam još uvek. Ne znaš? Ne znam. Ne znam, da, snimam je, razmišljamo šta ćemo, kako ćemo, ali eto, bitno je da sam se pokrenula što se muzike tiče. Bravo, bravo, bravo i nastupa i sada sve kreće onako kako bilo, nadamo. Da, po svemu sudeći, niko ne pravi sve te neke drastične planove. Svi su nekako još uvek bojažljivi i kao nešto sa rezervom. Zato što ne znamo šta će se desiti, da. Kad bude bit će, niko nigde ne juri. Jel planiraš možda neki mini odmor? Mini odmor, pa Tihomire, iskreno za sada ne, stvarno. Mislio sam da odeš malo na more, eto, čisto da se brčneš pa da otpevaš nešto usput. Pa ja bih više da nastupam, da iskoristim ovo vreme. Dok može. Dok može. Bravo. Da nastupam, jer to me trenutno najviše čini srećno. Da, ono ladovanje puno košta. Da. Između ostalog. Ajde ti da uživaš ovoga puta na playback, jel? Može, da. Pesma Kajem se. Nemo se kajem. E, neću. Sad kad si mi rekao, neću. Ajde, kaću za vas, molim. Na kraju puta ja bez aduta i džaba sam trud. Suze ne vrede, dodiri blede kad pao je sud. U svemu vidiš laž, jer to bi ja sto. U tvoje srce se uselilo, a jasno je ko dan da tuđe naslo sad pokidalo. I kajam se što nisam bar upola bila. Što nisam ti lomila krila, pa laž da te leči. Da barem onda znam zašto poneću sram sada ko etiketu. Al kunem ti se baš kad jasno progledaš, tek tad mi ne treba. Čim se budim, ma kako da ne. Al veruješ im ti, jer pobija sto. U tvoje srce se uselilo, a jasno je ko dan da tuđe naslo sad pokidalo. I kajem se što nisam bar upola bila ko iz tvojih kreći. I kajem se što nisam ti lomila.
Iako je već dugo na estradi, Ivana Šašić je najveću pažnju privukla tek kad se pojavila u pojedinim realitima. A evo nas konačno u društvu još jedne bivše misice koja i po svom današnjem izgledu može komotno ponovo da se kandiduje. Kao od Boga izvajana Slavica Tripunović Dajana. Inače, Dajana je poznata i kao posljednja misica one velike Jugoslavije, a nakon nje je usledila propast. Rasturila tolike brakove, neće jednu državu. Od tada do sada jedina promjena na njoj je da je još za nijansu lepša. Ako ovako nastavi, kad bude čekala red za penziju, premestit će u red za matursko veče. Sem što je vlasnica biznismena iz Kanade, Dajana je i vlasnica kozmetičkog salona, pa nas ne čudi što izgleda tako mladoliko. Kaže da imala i par plastičnih korekcija oko grudi i usana i ništa više. Oni manje. Ako ste se pitali zašto je nema toliko dugo i šta radi, odgovor je da je ispunila san svake misice, našla isplativije radno mjesto, udaja za biznismena. Zaklala se da će sa njim biti do kraja života. Njegovog. I da će biti uz njega i u dobru i u zlu. I da će marljivo trošiti njegove pare. I kako posle ne biti ovako vesel i lep kao Dajana? Evo ga, stručnjak za opipavanje pevačica, iz nekog čudnog razloga nazvan Tonac. Pa što se zabrinuli što te nema, Ovde je milina kad kažeš da imaš pune ruke posla. Naroče tako ti ruke, ono kao slučajno pređu s prednje strane. Dajana se definitivno uželela novinara, a i oni nje. Najčešće pitanje je kako se bori protiv godine proizvodnje. Pa dobro, tu je narodna medicina. Kažu da ako se kupaš pivom, dobiješ neviđen sjaj kose. Pa naravno da dobiješ neviđen sjaj kad očjelaviš od toliko. I veliko mi je zadovoljstvo da je i on u večerašnjoj Grand Paradi. Dugo se nismo družili, bar u ovoj emisiji. On je bio dosta i vredan i radan, ništa neobično kada je Marko Bulat u pitanju. Radujem se i razgovor sa njim i da čujete i njegovu staru novu pesmu. Dobroveče i dobrodošao, Marko. Dobroveče, bolje vas našao. Kako si? Odlično, hvala na pitanju. Evo, prošlo je, već možemo nekako da pričamo o nekim zakazanim možda nastupima, šta se dešava, kada pogledaš koliko niste radili, pošto nismo se družili u Grand Paradi, Boga mi ima godinu dana, ja mislim, tako otprilike. Ima sigurno. Pa da, ako ne i više. Pretpostavljam da ima sad zakazanih nekih nastupa. Pa jeste, radim ovde u Beogradu na Splavu, kako bi bio ja bez Splava. Bravo. Splav Flow i u Novom Sadu, subotom u jednom lokalu koji se zove Bourbon i ostalo je otvoreno za gostovanje. To sam ostavio sigurne dane, a volim da imam tu neku sigurnost kada radim, a ovo ostalo je gostovanja kako bude. I kada otpevaš neku pesmu možda starijeg datuma, kako ova mlađa publika reaguje? Pa vidiš, interesantno je da i ta mlađa publika prenosi se to s kolana na kolano, uvek ostalo i neki hitovi. Da, da. Znaš, jedino neko ko te posebno voli, ne sam mene, bilo kog pevača, on zna i neke pesme koje nisu hitovi od tog pevača. Ali ono što je u standardu nekom, što pevaju sve i kolege na nastupima, to zna i mlađa publika. Jel postoji možda neka pesma za koju ti je i žao što nije postala hit, mislim, taj termin koristimo kao takav, ali baš nije zaslužno postala hit, nije toliko bila slušana, a tebi je posebno možda draga. Dosta znam o tvojih hitova, znaš, ali... Pa ne, ja ću ti ispričati kontra priču. Meni je interesantno bilo da na drugom albumu gde je bilo ono Dete sreće, i to je kao bio stvarno hit i ostoje, i radeći na Lukasu, na tom albumu je bilo jedno da Luka fani. I onda sam se iznenadio, vidi, i ovo je postalo, od nje nisam očekivao nekako, nisam očekivao. Imaš tako kad očekuješ ili ne očekuješ. A kada previše očekuješ, onda je to, kako se kaže, siguran put ka razočarenju.
Da, ta očekivanja. Pa, da, ali nemoguće da nemamo očekivanja, prosto ljudi pa, prosto znaš. Moraš ide sa nekim entuzijazmom, sa nekim ubeđenjem, ovo će sigurno proći dobro i ovako i onako, ali to ne mora da znači da će biti po tvojoj intuiciji. Koliko ti zapravo vodiš računa i šta publika danas sluša, pa snimaš možda neke pesme, ne u smislu da njima priđeš bliže, ali takav je posao da i moraš ponekad, a opet da ne izgubiš sebe u svemu tome. To ponekad će tek biti sad. Imam kupljenu jednu pesmu, jednu moju napravljenu, koja je tako malo približnija ovoj mlađoj publici. To, kako je to, da li da nazovemo koketiranje, a opet da ne izgubiš upravo to što kažeš, taj neki svoj imidž koji godinama gradiš, ali opet, ajde sad ja volim, sad sam se te pesme setio. Ako uzmemo Cecu Čudan cvetak za novetak i uzmemo Cecu sa Tropikom duet, da. Aš, sad ti pogledaj koja je to, naravno, koja je to da, razlika da. U stilu. Znači, jednostavno publika se menja, muzika napreduje, trendovi se pojavljuju i menjuju, ti moraš da pratiš trendove ako hoćeš da budeš u trendu. Da. Mislim da je to onaj najpravilniji neki odgovor ako želiš da opstaneš. Ili snimati duete sa nekim iz rap scene ili trap scene. Da. Ne znam, da bi na taj način prišao toj publici. Jel postoji možda neki pevač, pevačica sa kim bi voleo da snimiš duet? Pa ja uvek sam govorio, ima Notis Vakianakis, to je grčki jedan pevač. Aha, dobro. To je zbog želja, a sa naše scene ne znam. Nemam ni jedan muško-ženski duet, možda koleginica neka. Morao bi dobro da razmislim pre nego što izustim, da ne kažem nešto pogrešno. Zašto baš pesma Tužnih ratnika koja je snimljena i objavljena 96. godine, da sada doživi u drugom nekom ruhu i novi naslov Zauvek mladi? Pa vidi, to je Zauvek mladi je prvi naslov iz 96. onda se to našlo na albumu iz 2005. Ne postoji sutra, stavio sam sa prva dva albuma probro pesme, tu sam je napisao kao pesmu Tužnih ratnika i sad je opet, ne znam ni kako smo je nazvali, Zauvek mladi ponovo, jer Nikola Grbić, to je originalan naslov Zauvek mladi. Pa zašto ta pesma? Ona je preživjela sve ove godine i u planu je da sve te pesme do 2023. ako Bog da, imaju svoj spot, sve one koje su preživjele tri decenije, znači da su zaslužile da imaju svoj spot. Ne mogu da ne pomenem, s obzirom da ove nedelje su se raspustili i Osnovci, imaš fantastičnu pesmu Maturska, pa prekrasna je. Slušala sam je ovih dana i onako sam se vratila to neko osjećanje kako je to bilo završetak osmog razreda. Pa jeste, to je tako jedna pesma koja je falila na tržištu i drago mi je da se rastaju ovaj osnovna škola i srednja škola uz tu pesmu i da je sastavni deo, da kažem, repertoara kada su mature u pitanju. Ajde mi da slušamo Zauvek mladi, može? Može. Hvala ti na razgovoru, izvoli. Priču o nama, nemoj je kriti, sudbinu večnih grešnika, pesmu tužnih ratnika, kad svuda ljubav nestane, mi ćemo biti. Wow, evo je ljubav! Naravno da ćeš da pevaš. Slušaj, Marko, lako je tebi da budeš i sećan i ovako lepo da pevaš kada imaš devojčicu koja, tvoju devojčicu koja kaže tata volim te i sve vreme dok ti pevaš. Evo ti, čekaj, hoćeš ti da pridržiš sports krim, izvoli. Volim te. I ja tebe, ljubavi. I ja tebe volim. Eto šta je život. Marko, hvala ti najljepše i na gostovanju i na ovome što smo čuli i videli. Hvala vam, svako dobro. Hvala još jedno. Vi, poštovani gledalci, ostanite sa nama. Ajde. Koju pesmu hoćeš? Ajde, počni. Letiš ti. Nema igranja. Sveta majko, djevo pretišta, tebe slave angeli i mi grešni na zemlji, sveta majko Boga Hrista, djevo prečista. Tebe slave angeli i mi grešni na zemlji,
Sveta Majko, Boga Hrista, Djevo prečista. Volim te! Aha, nisam vam pripremila te pesme, s obzirom da po neki put nastane onako teška tišina. Te tako, ovoga puta smo osmislili karaoke tako da ćete moći zaista da otpevate sve što bude zadatak vaš. Ali evo, oni su se sami opredelili da budu u ekipi Ljupka, Igor i Bilja, a sa druge strane Branka Cipka, Aki i Miki Mećeva. Pa da vidimo ko će biti bolji. Evo, Ljupka danas je veoma duhovita. Zadatak broj 1 za prvu ekipu. Izvolite, krećemo. Ko je prva ekipa? Aki je šef. Oni. Kod nas je sjajna atmosfera, imamo odlične goste, kao što i sami možete da procenite, oni pripremaju dosta toga, ali kada će to da se sve objavi, ostaje nam zajedno da saznamo u narednom periodu, zato postoje i naše razne emisije, kako biste vi bili dobro obavešteni, ali i mi, kako bismo znali koje su to najnovije pesme. Bitno je da su počeli da rade i kada govorimo o njemu, on je neko koga izuzetno volite i da slušate i da gledate, toliko i šarmantan i radoviđen gost u našoj emisiji. Ovoga puta slušamo njegovu pesmu koja se zove Skupa roba, naravno Emrah Emša. Da li kog jednog se to i on za tebe grize i truje dušu grijehom dok te ko vazduh diše sa tugom si u rodu a srednje ime ti je obmana. Znam u tvoju sobu nikada vjernost nije kročila. A ove noći sve vuče da te opet probam, pa nek me zatvore, ljubav to je skupa roba. A ove noći sve opijam me za medalju, moj kalibar si za nevolju. A ove noći sve vuče da te opet probam, pa nek me zatvore, ljubav to je skupa roba. A ove noći sve opijam me za medalju, moj kalibar si za nevolju. Thank you.
koža kao svila. Ma ko te lošu voli, taj dobro zna šta znači ista ja. I znam u tvojoj sobi nikada vjernost nije ostala. A ove noći sve puče da te opet probam, pa nek me zatvore, ljubav to je skupa roba. A ove noći sve opijam me za medalju, moj kalibar si za nevolju. Što se tebe lično tiče, da li bi možda imala nekoga da pozdraviš ko te sad ovog trenutka gleda? Nekog od familije, rodbine, nekog koga puno, puno voliš? Pa ja bih da pozdravim sve ljude, da sada ne bude dobro. Da pozdravljam pona osob, dobro. Sve ljude širom svijeta. Teo sam pitan za nekog momka, mislim, a da li ima neko neki dasa, neki onako šmeker? Da li postoji? Samo kaži da li postoji ili ne postoji. Ne. Sreća da imam ovu šminku, inače sam se sva pocrvenala i pastirila. Ok, ajde, ne vez. Ajmo da čujemo pesmu, premjernu u emisiji Pesma za duše. Izvoli. Loša si mi navika, prošlo vreme zabluda, teret koji vučem uporno, a ne znam što. Nerado si viđen gost, teška tema u grlu kost, sve što nenormalno volela sam, a ne znam što. Sutra nam je danas, a čutimo na glas, ništa više nije ostalo od nas. Loša si emocija, investicija, pored tebe osjećam se ničija. Loša si emocija i kajanje, dobar za izbjegavanje. Loša si emocija, investicija, pored tebe osjećam se ničija. Loša si emocija i kajanje, dobar za izbjegavanje. Ne znam da li je dar ili delimično prokletstvo, iskoristit ću taj termin, kada pevač snimi neku pesmu i dalje govorimo o njoj istoj, pa nije neobično da orkestar Mikice Gačića je počeo da svira kako su njega ugledali, da ulazi u studio, pa i Tihomir da peva fenomenalno, ali naravno pričat ćemo i o drugim pesmama. Posle izvesnog vremena sa nama u Grand Paradi Ćira, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, evo da pozdravim vas, da pozdravim sve ove ljude ovde što rade. Ovaj orkestar, sve gledaoce, naravno i našeg Velju, dedu, da mu čestitam unuku. Evo, posle godinu i tri meseca, samo da vas pitam, jeste to vi? Živi, živi, da. Da li ste istina? Mi smo u D3 formatu. Još nas nisu zamenili hologram. Posle godinu i tri meseca, evo, došao sam u ovaj studio. Pa gde ste do sada? Gde ste bili? Gde smo bili ili gde sam ja bio? Gde ste vi? Gde si ti bio, Ćiro, da. Gde sam bio? Čime si se bavio, Ćiro? To nas zanima. Ne znam čime sam se bavio. Evo, veruj mi, svačim. Svačim, a u stvari ničim. Imam jednu malu kućicu na vrhu Štutgarta i u njoj sam ono kao tu koronu
ne prežao, nisam, ali sam je, sve vreme sam bio tu i našao sam neku sebi za animaciju tu, tako da mi smo stvarno u Nemačkoj do pre nedelju dana bili u lockdownu, tako da je to kao neki, da kažu, logor, ali zato sam došao ovde i kao da sam sa neke druge planete. Verujem. Uželeo si se, pretpostavljam, posle godine. Pa ne da sam se uželeo, ja sam tamo doživio jedno 20 depresija. Kad kažu ljudi, bio sam u depresiji, ja sam 20 depresija preležao tamo. Mislim, to je katastrofa. Bilo i policijski časov i ma strašno, to ne bi poželeo nikom, ali hvala Bogu, evo me ovde sa vama, srećni, lepi, ti nešto mi cvetaš, prolepšala si se, ili što te nisam video, ili nešto tu, nešto se ne dešava, neki crvići, neki crvići. E, moj Čiro, ne znaš ti Sanju, kod nje se stalno nešto dešava. Ako, hvala Bogu. E, vidi, mi smo krenuli sa onom fenomenalno, jel, mada ja volim da kažem u šali, negde ovaj tvoj drugi hit, Pare nisu problem, para nema, je mnogo sada učestali. Jes. Taj hit, dok smo malo prepričali, veći je hit, na primjer, u Sloveniji Pare nisu problem, nego fenomenalno. A pogotovo kod gazda. Čim dođem, gazda, može ona Pare nisu problem, para nema. Može, ali što kažeš ti, samo u pesmi. Samo u pesmi, to dalje znači da kod nas ima ovde para, mislim, u Srbiji. Ako je kod nas i dalje fenomenalno. Tako da mi je jako drago što sam ponovo sa vama i izabrao sam jednu pesmu koju je Rale radio i koja se ono tražila baš kad sam nastupao, normalno sad. Koliko ima ta pesma? Koliko godina ili... Pa ima, ja mislim, jedno 10 godina. Ozbiljno? Da, da. Ali jako je dobra pesma i baš sam, ono, baš mi traže ljudi tu pesmu puno. I rekao, šta da pevam, ne mogu dosadno više fenomena, dosadno kafana, nešto. Ajde, rekao, setio sam se ove pesme i rekao, nju ću. Kako se zove? Bezbroj razloga. Bezbroj razloga? Bezbroj razloga, da. Super, pošto si sad ti došao malo u Srbiju, mi sa tebe odmah rezervišemo za sledeći petak, pa ćemo onda još malo da pričamo, a može tako? Može. Sad da pevamo Bezbroj razloga. Može, baš mi je drago. Hvala vam puno i budite tako lepi. Hvala najlepše. Samo jedan da živi, da opet sebi je vrati. Bezbroj razloga imam, da umrem jer za njom patim. A samo jedan da živi, da opet sebi je vrati. Sve me u ovom gradu, na prošle dane seća. Šta će mi sunce s neba, kad ono ne greje mene? Njena mi ljubav treba i tople usne njene. Bezbroj razloga imam, da umrem jer za njom patim. A samo jedan da živim, da opet sebi je vratim. Bezbroj razloga imam, da umrem jer za njom patim. A samo jedan da živim, da opet sebi je vratim.
samo jedan da živi, da opet sebi je vrati. Bezbroj razloga imam, da umrem jer za njom patim, a samo jedan da živi, da opet sebi je vrati. U prethodnoj emisiji gostovao je i rekao doći ću ubrzo, pripremam novu pesmu. Jako se radujem da čujem šta je on to novo pripremio za sve vas i za sve nas, naravno. Uvek raspoložen, radostan i zaista jedan od miljenika žena. Nikada mi neće dosaditi da to govorim. Martinijan. Dobar dan, dobroveče i dobrodošao. Hvala vam puno, hvala vam puno. Jesam li dobro akcentovala ime? Pa nisi. Nisi. Martinijan. Martinijan. Dobro, tako dobro. Može. Izvini. Kako si? Super, hvala vam vi. Evo, odlično. Vi ste dobro, sigurno. Odlično. Evo, nova pesma, tako je i bilo, zapravo gostovao si kod nas i rekao si, ubrzo dolazim sa novom pesmom. Jeste, da. I ona se zove Okvir prevare. Ko je radio pesmu? Fidan Karađurkovski iz Kumanova, a aranžman i Les Pasov. Od Štipa. Kako se bira pesma? Šta je tebi najvažnije da pesma ima? Ko, pretpostavljam, tema ljubavi, prevare, mislim... Pa ja to osetim ovde. Aha. Kad osetim pesmu, ja kažem onda, ja ovo snimu. I tako to ide. Kaži mi, pratiš Zvezde Granda, pretpostavljam. Jeste. Koliko mogu, da. Koliko stigneš, zapravo pratiš. Neću te pitati ko ti je favorit, verujem da imaš svog favorita. Pa da, i... Imam, ali svi znaju. Ove te sezone su svi ekstra. Odlični su. Zapravo to svi govore da su toliko dobri i kvalitetni pevači. Jeste. Jesi li stigao da se možda vidiš sa Jelenom Karleušom, s obzirom da si ti njen miljenik i to nije tajna? Pa jeste, da, ali nisam imao vremena, sve je ovo nekako na brzinu izašlo, ali sljedeći put da. Šta kažu ljudi kada čuju tvoju novu pesmu koja se zove Okvir prevare? Kako im se dopada? Pa svi se na neki način ježu na tu moju pesmu. Svi su kao onako, vidi šta si mi uradio, vidi šta si mi uradio, ali sad to stojimo da vidimo. Da, to je onda dobra stvar ako ima te reakcije. To je znak. Znak je i da treba da ti dam Venogel, Vitalisov, poklon naših prijatelja. Hvala puno. Mi volimo kada ti dođeš kod nas u emisiju i hajde mi da poslušamo novu pesmu. Može. Okvir prevare. Hvala najlepše, izvolite. Pišeš mi stihove ljubavne, jesenje. Srce ti nudi ono što ne može da istraje, jer malo je. Laž prisutna. Pazi kome kažeš, volim te,
lažne su. Laž prisutni ja. Dozvoljeno je sve u okviru prevare. Lako se kaže volim te. Isače se, pardon, isače se od straha. Isače, dobro nam došao, lutujuću kameru. Kaže, kolega, da li se čujemo? Naravno da se čujemo. Partizan Zvezda 1-0. Kakav dan na Knisku? Dobar dan, dobrodošli, kako se zove? Lutujuća kamera, momačko kamere. A ti? Isak Šovanović, drago mi, ovo je lutujuća kamera. Želio bih da vas pitam, kaže, što očekujete u ovom krugu? Pa u ovom krugu očekujem. Idemo na EPP. Isače nas, pardon, isače nas ko Kim Đuđingđekija. A, diviš kako je nama, brad. Nije vama lako, Nego, hoće li biti sve u redu večer? Pa, nadamo se da hoće, znaš. Ne, šalim se, daću se od sebe i ono. Znaš li da igraš? Znaš, ako nemaš na jednu i jednu oko, onda ništa. A, jesi li ti to vežba ili ti samo izašlo? Naravno da moraš da vježbaš. Svi rockeri, jel te, šalim se, svi u estradi moraju da vježbaju zbog scene. Nije to sad da ti dobro izgledaš, nego ti daje, kako se zove... A šta kažeš za ovih dva puta po 30 evra? Pa za to mi je bolio kuk i boljelo sve, a sad mi je super, viš. Lepo ti mešaš, ali to ide više uz narodnjake. Sad pjevaš ono, ponovo se sunce. Slovi za mladu zvezdu Granda koja je dobar narodnjak. To je svojim pesmama do sada i pokazala, a i dokazala. Nadamo se da će ih biti još u ovom nekom letnjem periodu, ali do tada, kamo sreće da se manje volimo, ali samo u pesmi. Aleksandra Mladenović za vas. Nikome ovako, ti si bio moje suvo zlato, ti si bio život moj, a sada si samo nespokoj. Kamo sreće da se manje volimo, rekla bih ti zbog. S tobom ja
ko zna gde. Nemo sreće da se manje volimo, rekla bih ti s Bogom to je to. Ne bi tako voleo me, znaj, sada ovaj kraj. Nemo sreće da se manje volimo, živela bih život kao Bog. Ne bi bio tužan svaki dan, otkad nisam više s tobom ja. Nemo sreće da se manje volimo, rekla bih ti s Bogom to je to. Ne bi tako boleo me, znaj, sada ovaj kraj. Kamo sreće da se manje volimo, živela bih život kao Bog. Ne bi bio tužan svaki dan, otkad nisam više s tobom ja. Divno je kad nam je Dita dođe u emisiju, onda nam je rejting veliki. I sada, i sada smo videli da smo trenutno onako jako gledani, wow. I želimo da počnemo sa tobom. Jel može? Zato idemo, Dita! Dita, na vas uživajte, može slobodno da aplaudirate, da vrištite i da pištite koliko želite. Slobodno me rani, to sam mi zaslužila, mojim suzama se hrani, kad sam ti već srce zdrobila. Nisam nadala da od mene metr stojiš ti. Noćima te budna sanjala, dok u jastog vrištim pališ mi. Vreme je da se rastavljamo, u stvarnosti rastajemo. Da, rastajemo se mi, veruj, nije mi lako. Nije, nije. Uvek, svaki put kad to kažeš, ja to tako verujem. Da, ti prosto da. Samo što ne zaplačeš na jedno oko. Još što me mami, taj prorez. Prosto moram da vidim. Eto, izvini. Pa, okej, ti samo gledaj. Goga Gačić, njena prekrasna haljina i ona je jedna od onih zaista ko može da se pohvali sjajnim i odivnim predmetima, ali... Tihomir ima novost, ona je počela i da kreira, ovo je jedna od njenih kreacija. A, krenuli smo sad i na tu ruku. A, potpuno očekivano. Da, pa dobro, lepo, svaka čast, čestitamo. Hotel, Garni hotel Stari Rubin, Temerin, Jana Mezoterapi i kompanija Max Lab, moji prijatelji koji puno pozdravljam ovog petka. Da, a tu su i naši prijatelji emisije, Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Naravno, ne TV Plus, za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributor preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozi, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Hvala. Ostanite veseli, ostanite zdravi, veseli. Ostanite lepi i nasmejani. I ostanite uz Grand TV, naravno. Da, laku noć. Laku noć. Thank you.